Mogu li kažem što se interesovanja tiče, interesovanje jeste bilo veliko, ali ne tako veliko kao što je bilo, na primjer, za film Zona 2. To smo prodali duplo više karata, na primjer. Južni veter je takođe bio posjećeniji, međutim, sad je situacija takva da je bila, da smo smeli da pustimo samo pola sale u funkciji, odnosno da možemo da pustimo samo nekih 150-ak posetioca po projekciji i zbog toga je možda izgledala veća gužva nego što zaista jeste. Film je gledalo 3000 ljudi sa prodatim ulaznicama, znači da je zaista bilo nešto dobro. Mogu da kažem, na primjer, film Jamesu Bondu je gledalo 200 ljudi u 4 dana, ali razlika je zaista velika. Film je zaista izazivao veliko, s jedne strane veliko interesovanje sugrađena, s druge strane zaista je većina ljudi koji su gledali film kad izađe je plakala. Znači, zaista su uspeli da urade nešto sa tim filmom, da izazove razne osjećanje kod publike, zbog toga verovatno i gleda. Da kažem, mi smo ga približavali smo ga više puta, vodili smo nove projekcije, i čini mi se da smo u subotu sa ovom drugom projekcijom kojom smo imali zatvorili, da kažem, što se tiče trenutno koje prikazivanje tog filma, zatvorili smo sve, zaista nije, pustili smo možda malo više ljudi nego što je trebalo, samo da bi svi mogli da pogledaju taj film, a u svakom slučaju, ako se pokaže interesovanje, mi možemo i u nekom narednom periodu da ga prikažemo. Kakav je repertoar bioskopa u ovom periodu i u nastavku? Šta je ono što Piroćanci mogu da pogledaju? Pa mi imamo interesantne filmove, naravno, sa ono što se prikazuje u svetu, prikazuje se i kod nas. Sad je bio James Bond. Od 7. kreće, od 14. imamo dva filma. Od 14. do 17. od 19. sati je Mali šef, od 21. Shang-Chi. Od 21. do 24. je film Venom. 29. i 31. 10. je film Dina. Da kažemo da će od 4. novembra, bar kako trenutno stoje stvari, pošto među vremena već promenjen prikazivač tog filma, biti film Južni veter 2. Pretpostavljamo da će to izazvati veliko interesovanje. Film će, mi ćemo ga prikazivati nekih desetak dana. Verujem da će svi oni koji bi volio da pogledaju, oni koji su gledali film Južni vetar 1, da pogledaju taj film i verujem da će zaista pomalo pilotska publika hrliti u bioskop. Naravno, nadamo se da će umeđu vremenu i mere da se promene i da ćemo moći da radimo u nekom punijem kapacitetu kako bi svi što pre pogledali taj film.